Slavko. Ćao ljudi, nastavljamo put na Tajlandu ka ostrvima i ako možda ne idete na Koh Samui i Koh Phangan, svakako ću pričati dosta bitnih informacija generalno o Tajlandu. Krenuli smo od Bangkoka ka Koh Phanganu, kao što sam naglasio VIP busem u kome su bile buba švabe. Tu po prozorima, mile kod nogu, put traje 11 sati, vi nemate gde, tako da jedino što možete da se pomirite sa tim i da se naterate da spavate. Ne znači nužno da će da se desi da imaju tu bubice neke, ali ako ste baš gadljivi, treba biti spreman na to u Aziji. Postoji i varijanta da idete iz Bangkoka avionom ka Koh Samui, pa onda trajektom na Koh Phangan, ali to se nekako ne isplati jer je em skuplje, em sve to traje 7 sati, što nije neka ni ušteda vremena. VIP bus košta samo $35 i ja sam se odmah pitao, čekaj, ako ovaj VIP ima buba švabe, kakav li je tek ovaj klasu ispod? Međutim, ne, taj klasu ispod je $34 i samo nije uključena hrana, ćebići za pokrivanje i Wi-Fi. Inače, taj autobus je verovatno najudobniji ikada autobus kojim sam putovao. Toliko mesta imate lepo, možete da se pružite i sad ja pokazujem nogama kako ovako, ali to se ništa ne vidi. Koji god tip autobusa da izaberete, svakako je ista agencija koja drži i trajekt, tako da vam je i trajekt uključen u cenu. Sa trajekta nas je sačekao taksi koji nas je vozio do našeg mesta, gde smo upoznali Slavka. Zvaće te Slavko, a to mi ne kažeš kako se zoveš. Say your name. Da! Slavko! Slavko! Niko! Kako ćeš se zoveš? Mango? Aha, hoćeš ti da snimaš. Mango! Ulice na Koh Phanganu su jako krivudave, velike su uzbrdice i nizbrdice. U jednom trenutku si ovako, glava ti je paralelno sa zalaskom sunca. Mesto gde smo mi odseli zove se Hadrin i poznat je po festivalima, najpoznatiji je Full Moon Party, gde bude 10 do 15.000 ljudi, 5-6 stage-eva, tako da opšti jedan haos, svi se farbaju u neke boje, ludilo i tad je smeštaj skuplji, tako da treba izbeći te žurke ako želite jeftiniji i porodičniji odmor. Opet, ako ste za žurke, imate ih tokom cele godine, imate Half Moon, Shiva Moon, Black Moon, Waterfall Party i tako dalje, uvek ima nešto. Vlasnik našeg smeštaja je Ivan, on je naš čovek, oženio je tamo Tajlanđanku, imaju dete, ja mislim da se Petar zove. Ovo su Srbi na Tajlandu, ovo je vlasnik hotela Ivan, ovo je naš vodič, kako beš se zove? A ovo je Pop, on je vodič disko drugara i jedan od boljih vodiča kojeg sam imao ikada. Nije one što će mnogo da priča, ali ako ga pitate nešto, daće vam odgovor na sve. Hotel se nalazi samo na 20 metara od plaže, koja iako jeste gradska plaža, jako je lepa. Koh Phangan generalno nema skupe hotele, egzotika je svuda, zabranjena je urbanizacija, tako da su i cene jeftinije nego na Koh Samui, recimo. Ovde možete da iznajmite skutere za 5-6 evra i gorivo je jeftino, iznajmljujete sa pasošem, dakle ne primaju fotokopiju pasoša, samo morate pažljivo da vozite jer je haos. Postoji ta tajlandska tetovaža koja ono, kad padnete pa se ogulite, opasno je. Od ostalih prevoza postoje ti taksi džipovi koji non stop cirkulišu ostrvo, mi smo išli njima, tu stane od, ne znam, 6 do 10 ljudi, jeftino je, okej. Prvi izlet na koji smo išli je nacionalni park Ang Thong, koji se nalazi otprilike na istoj udaljenosti i od Koh Samui i od Koh Phangana. To definitivno treba vidjeti. Da biste stigli do Vidikovca, potrebno je nekih pola sata da se penjete ovim poluimprovizovanim stepenicama. Pri velikoj vlažnosti vazduha i vrućini, neki stariji ljudi iz grupe ili mlađi, ali koji imaju astmu, nisu prešli ni trećinu puta, već su se vratili dole. Ali nakon napornog penjanja, ovaj pogled zaista vredi. O
Ovde u blizini se nalazi i slanovodno jezero, tako da u panorami koji vaš vidokrug stvara vidite i more i jezero istovremeno. Drugi dan nam je padala kiša i zato treba ići na više dana. Mi smo išli 19 dana, tako da ti nije žao kad padne 1, 2, 3 dana kiša. Čak i u tom suvom periodu padaju kiše. Pa taj je ono, najtajlandskije nešto što možete da jedete. I može da se desi da košta 50 bata, što je jeftino, a uglavnom košta do 100. Pad Thai je jelo od nudli i povrća i sad tu ide opcija ono, da li ćete shrimp, da li ćete chicken, da li ćete samo vegetarijanski. Ja iskreno stavim sve neko povrće što imam u frižideru, pobacam u wok. Nekad stavim tofu umesto piletine. Koristim taj princip, a dobro je ako ćete ručak za 15 minuta. Super izbor. Evo ovako se pravi spring rolls. To je spring. Se vijeju od ovog testa. Tom Kha Gai, jedna od boljih stvari koje treba probati na Tajlandu. Dakle, tajlandska hrana je spicy. Ivanova žena, recimo, koja je Tajlanđanka, je sa sarme rekla da su bljutave. Pazi, srpska kuhinja koja se smatra da je začinjena i da je jaka, njoj je to ne. Alge neke, ovo sam probao odvratne, ali kao ove semenke od lubenice, čemu? Jedno od većih mesta je i Tong Sala, u kome ja nisam bio, samo sam prošao kroz njega, ali održava se noćni voćni market, gde osim voća imate i ribu i da jedete svašta, žao mi što nisam bio. Pošto nisam video majmune na Tajlandu, a da nisu vezani ili zatvoreni, odlučio sam da preplivam nekih 700-800 metara od plaže, jer u divljini ih definitivno ima. Video sam ih, ali na ovom fake GoPro kojeg sam jedino mogu da ponesem jer je vodootporan, se ne vide, jer snimak umanjuje da bi dobio na širini. Generalno sam imao lošu opremu za snimanje, čak i neki Nikon koji je i valjao je bio konstantno van fokusa, pa sam mnogi snimke super sadržaja izbacio. Ove godine sam nabavio aparat, pa očekujte da će sledeći vlogovi, izuzev njih par, biti u dosta boljem kvalitetu. Mislim da je baš ova pegava. Ovo je jedna od lepših plaža i nalazi se samo na 10 minuta vožnje čamcem od našeg mesta. U Hat Yuanu takođe možete naći smeštaj, a ima i nekoliko lepih kafića. Ako znate koja je ovo biljka, voće, šta god, pišite dole u komentar, baš želim da saznam. Kviz pitanje. Od čega ljudi najviše stradaju u džungli na Tajlandu? Od kokosa. Zato što ti padne s 20 metara na glavu i bam, zato svi nose šlemove kad idu u šumu. Ja sam svaki dan pio kokos tamo, košta oko 30 bata, nešto manje od 100 dinara, ali ovo mi je bio trip da ga u divljini uberem. Zaboravio sam samo da je napolju 30 i kusur stepeni. Ali cool je, samo je topao. A i ovo sam probao iako nisam znao šta je. Ništa slično nisam jeo u životu da bi vam rekao koji je ukusa, ali je odvratno. Ali je, nadam se, jestivo. Pošto mi je Tajlanđanin sad rekao da jeste, dao mi je šećer, probao sam ga sa šećerom, dalje odvratno. Ovo voće mi je bilo fascinantno, nikad ga ranije nisam ni video ni probao. Posle toga, svuda, na Tajlandu, svaki preparat, sve neke kreme i to, nikako za jelo, samo ovo, kozmetika i to. Dođem u Srbiju, na 26-ici, preko celog autobusa, noni. Šta kao, nisi čuo za noni?
Koh Phangan je super mesto za ronjenje, a severozapadna strana ima najlepše plaže. Srba ima svuda. Da ponovim, menjačnice menjate sa pasošem ili kopijom pasoša. Valuta tajlandska je bat. Imam te tajlandske pare. Droga na Tajlandu je, da ponovim, ilegalna, ali eto, na Koh Phanganu imate Amsterdam bar gde možete da probate pečurke, šejkove od pečuraka. Jel imate dopunu za 063? Ja kad putujem gledam da se budim u 8 ujutru da iskoristim ceo dan, iskreno nisam mislio da ću kao izlaziti noću na Tajlandu, ali toliko je lepa atmosfera da smo ostajali do 1-2 ujutru. Tamo smo probali super tajlandska piva, najpoznatije su Singa i Chang, Chang znači na tajlandskom slon, i oba su u vlasništvu drugog najbogatijeg čoveka na Tajlandu, a prvi najbogatiji čovek na Tajlandu je jedan od dvojice vlasnika Red Bulla, tako da ćete u radnji naći Red Bull za 10 bata, a vodu običnu za 11 ili više bata, tako da je Red Bull jeftiniji od vode. U poslednje večer otišli smo onako malo izvan grada, blizu džungle, kod Ivana koji nam je pravio roštilj. Aj, take it! Šta si? A, pravim se sarnice, znate. Da. Koje meso? Švišku. Čivapi. Čivapi kam radili. Vidimo se u sledećem klipu na Koh Samui.